O fizičkim aktivnostima dece govorimo u narednim minutima na jednom mestu. Sport i osveženje na vodi. Deca uče da veslaju u kajak kanu klubu u Zemunu. Besplatna škola kajaka je do 14. jula. Jedini uslov je da su zainteresovana deca plivači. Emilija na vodi nema strah kada u njenim rukama vesla i kad počne da vesla. Prvi put u klubu je počela da vesla ove godine u okviru besplatne škole kajaka. Osećam baš zabavan i super. I volim ovaj sport zato što je na vodi, ja obožavam vodu, volim da plivam i volim da slušam prirodu, a ovo je okolo prirode i imam super prijateljice i tako to. Mina živi u Americi i kada dođe da poseti leti baku, ne propušta školu kajaka. U Americi jednom sam probala kad sam bila kao 6 godine i zanimljivo je bilo. I onda znala sam da uvek da dolazimo svako leto, ja i moj brat. I htela sam da probam neki sportovi, pre nismo radili šta i bilo je zanimljivo i ima drugare da... I nije samo, ne družiš se samo tokom kajak, isto možeš posle. Pavle je trenirao košarku i fudbal kratko, ali se zadrža u veslanju kajaka, jer... Nešto je bilo skroz drugačije oko ovog sporta i mnogo mi se svidelo. I najveća razlika po meni je da ja sam, za sve što uradim ovde, ja radim. Andrej zajedno sa Pavlom trenira i opredelio se za kajak jer voli sportove na vodi. Od uvek me je zanimala voda i jednostavno ti vodeni sportovi, pa sam se odlučio da idem na kajak. I kajak mi je jako zanimljiv, pre svega zato što sam u vodi. Bio sam prvo početnik, pa sada već i dalje idem u dvosed, pa u četverac. I mnogo mi je zanimljivo, jednostavno osjećam se sigurno. Nema veze što sam na vodi, uvek veslam i lepo se zabavljam, družim sa drugarima i uživam. Kajak kanu klub za sve svoje učesnike letnje škole obezbedio je čamce, vesla i prsluke koje su neophodne zbog bezbednosti na vodi. Uvek je preko potrebno da imaju te prsluke bezbednosne, znači čak deca i do 12-13 godina i kod nas su obavezni prsluci i u trkama i u obuci i to je sastavni deo opreme i u kajaku i u čamcu i uopšte kad ste na bilo kom plovilu što se tiče i reke, mora ili bilo kakve vode. Deci generalno kompletan razvoj i mentalno i psihofizički i motorički i sa mentalnog aspekta to neko treniranje i učenje gde su oni sami na vodi, gde su prepušteni sami sebi. Ovo je sport u kome ste prepušteni sami sebi, kroz koji deca i uče da vladaju sobom, jer svaki pad ili pobeda zavisi isključivo od njih. Bilo da izaberete da se rekreativno bavite kajakom ili da ste takmičar, sigurno ćete uživati na vodi na otvorenom.